Zdravo, dobrodošli u još jednu Detoksik emisiju. Nemamo puno vremena, zato hajmo odmah da pređemo na priče. Mislim da moramo nešto da uradimo po tom pitanju, da otvorimo prostor, bar putem nekih televizijskih emisija, bilo kakvih programa, gde ćemo se i mi videti, a ne samo jedna vrsta muzike. Tako da ne vidim šta je tu loše. To naravno da će ljudi svašta pričati, ali nek pričaju. A za danas smo vam pripremili intervju sa našom najvećom zvezdom. Ona je ekscentrična, uvek svoja, pozitivna i nasmejana. Družili smo se sa Slađanom Milošević, a vi pogledajte šta je za nas otkrila naša slavna rock pevačica. Kada se pre tri decenije pojavila na javnoj sceni, školovana i muzički potkovana Slađana Milošević srušila je sve tabue svojim provokativnim stylingom, ali i pesmama. Ni do dana današnjeg ništa se nije promenilo. Wow! Styling 10, kakav je uvijek. Hvala, dizajner. Dizajner, isto, jel? Vojislav Žakula, jes, fenomenalno. Inspiracija, vi ste toliko godina trajete i svaki put ste inovativni i svaki put ste drugačiji. Pa za ovaj krivac moj dečko, pošto je on bio nekad moj par labud, ja sam napravila kostim za novu kompoziciju On the Leash of Love, sad ću me odmah navesti, znači na povodcu ljubavi, pošto život ostaje za uvijek na povodcu ljubavi. I to je priča bila o labudovima, a labudovi su životinje, to je ptice, koje ostaju zauvek zajedno, monogamne životinje, i onog trenutka kad više niste bela labudica, postanete crna. Ona je nedavno izdala novu pesmu uprkos koronavirusu i veoma je zadovoljna njenim plasmanom. Nova pesma, mnogima se dopada, kako je vaše mišljenje? Malo pre ste rekli, retko šta mi se sviđa što dao. Da, da, pa to, pošto, evo, čuli ste šta sam rekla, to je zanimljivo, jako ja ne volim ono što završim i što uradim od muzike, mnogo toga sam snimila u životu. Ja sam snimala u Americi po 30 pesama samo za digitalne platforme, da ne pričam o svemu drugom što sam i ovde snimala i svuda, ali nikad nisam zadovoljna, nešto uvek nedostaje. I ovde nešto nedostaje, nije ovo savršeno, daleko od toga, može još bolje. Ali jako sam srećna zato što postoji taj groove koji toliko uvlači čoveka. Vi kad slušate, naravno kad stavite slušalice, vi ne možete da se odvojite od ovog ritma. I on non stop vuče da ga ponovo i ponovo čujete. I taj zvuk je jako dramatičan, ali u isto vreme mekan, divan. Slađana trenutno radi za nemačko tržište, pa nas je zanimalo zar nema posla za nju ovde u našoj lepoj Srbiji. Pa znate šta, to je ipak mučenje. Vi kada živite u ovoj zemlji, koja je vaša zemlja, i kada ne možete u njoj da radite, nego morate da idete negde drugo, da biste radili bilo šta, to sigurno ne može da vam prija i ne može da bude lako. Znači, treba komunicirati sa inostranstvom, treba dogovarati, treba odlaziti na određena mesta, treba putovati non stop. To uopšte nije lako. I mislim, izvinjam se, samo da završim. Mislim da moramo nešto da uradimo po tom pitanju, da otvorimo prostor, bar putem nekih televizijskih emisija, bilo kakvih programa, gde ćemo se i mi videti, a ne samo jedna vrsta muzike. Poverila nam se i da se mnogo toga promenilo, kao i da muzička scena nije ono što je nekada bila. Znate šta, ja sam bila neprihvaćena, sam bila prva mega zvezda, to je trajalo 20 godina. Nije to kratko bilo, da mi kažemo sad vi niste prihvaćeni, ljudi slušaju dan danas te kompozicije iz tog vremena, ali danas je došao monopol, neko je sasekao, čitav ovaj biznis se pretvorio u biznis i pretvorio u trgovinu i nestala je muzika, jer ja recimo kad slušam neke od kompozicije ovde, da li su to nezabavne, novokomponovane, nije bitno, drugog nema, mislim rock se ne pušta, ne pušta se ni elektronika, ja čujem u stvari da su to dečje pesme. Znate, sami napevi, kvalitet te muzike,
akordacija, stil, ritam, produkcija, harmonije, to je sve toliko zaostalo. To, ja mislim da deca od 4 godine bi mogla da napišu takvu muziku i tekst i ovaj, da je to nešto za taj nivo. I dok ćemo mi biti na tom nivou, ne znam, ali to nekom finansijski odgovara iz nekih drugih razloga, da. Pevačica nam je priznala da postoji nekoliko kolega sa javne scene koje vrede i koji joj privlače pažnju, a jedna od njih je upravo Senida. Rekla sam, samo mi se jako, jako dopada. Ona je isto autentična i na početku yes. je teže bilo ljudima da prihvata, ali sad je jako vole. Naravno da je vole, zato što je original, zato što je autentična, zato što je emotivna, zato što je što peva ono što osjeća iz dubine duše, iz kosti. Kao i ja što radim u svojoj vrsti muzike, zato jako volim. Iako je loš period iza Dive što se privatnog života tiče, ona je kratko za naše kamere dala svoj komentar i o tome. Ja to ne volim. Ja nikada nisam imala takve natpise, niti mi je bilo potrebno u životu da se piše o mom privatnom životu. Ja radim ono svoju profesiju. Bavim se svojom profesijom. Znate, uzmete sada pisac izda enciklopediju, kao što recimo u mom slučaju to. I vi sad pišete o tome kao kako je recimo bilo na promociji i ko se pojavio i ko je šta pojao i ko je šta uradio i doneo, a ne pišete o delu. E tako isto i sa ovim drugim stvarima. Jednostavno nema svrhe, nema smisla. Ne pominjati ono što suština. Kao i uvek, Detoksik ima ekskluzivu, te nam je tako Slađana za kraj otkrila da je srećna i zaljubljena, a evo i u koga. Zaljubljena sam u nekoga, da. Evo, priznala sam. Žalim vas. I pocrvenila. Tako lijepo i zaljubim, nije lampu. Hvala i vi isto tako, hvala. Spremili smo vam i prilog sa zaljubljenom Katarinom Grujić. Da li se ona osjeća kao žena fudbalera? Kakav je Marko dečko? I kako su je prihvatili njegovi prijatelji, otkrila nam je ova lepa crnka. Ona je atraktivna, veoma zgodna i odlično peva. Tačno tako, sigurni smo da ste odmah pomislili na Katarinu Grujić. Moram odmah da primetim da si u treningu, da si se stesala. Slušaj, obukla sam farmerke, u svoj pantalone, koža koja su mi velike za dan broja. Pa kao ispalo je fora, ali da, svaki dan treniram, zdravo se hranim, sve je izložen neki period se zdravo hranim. Nekako sam se zbog koroni sebi posvetila apsolutno sebi, jačam imunitet svaki dan, mislim da mogu sad imati biti. Pošto često imamo prilike na društvenim mrežama da pratimo deo Katarininih treninga, pohvalili smo je da je u dobroj kondiciji. S obzirom da moj drug koji je vojnik drži meni treninge, tako da se lični su, pravo da ti kažem, ali mi prija nekako i su negativne energije koje uključuju u teretani. A onda je logično bilo i da je pitamo da li ljubav ima veze sa ovim promenama. Pa, kako ne? Pa znaš kako, ja sam od uvijek trenirala, ali nekako sam stala iz korone i svega, nekako su se svi uleni ljudi, iskreno kažem, što se tiče svih polja, ali eto nekako sam dobila energiju i trebalo sam da vodim ruku. Kao i uvek, mi smo bili direktni, a Grujićeva iskrena, pa nam je otkrila kako je biti devojka jednog fudbalera. Ja ne vidim nikakvu razliku, ne vidim nikakve veze čime se on bavi. Meni je potpuno normalno, ja nemam neke da kažem kao devojka fudbalera, niti sebe tako nazivam. Neko super u vezi, sada smo presrećni, volimo da čuvamo to našu timu i nemamo baš da pričamo previše o našim privatnim stvarima. Kaća je dugo krila svoj privatni život od javnosti i držala se tog principa, pa nas je zanimalo šta se to dogodilo, pa je ponovo odlučila da obelodani svoju vezu. Šta se dogodilo da objaviš slike i da to sve obelodaniš? A pritom si u tom periodu izbacila Neće da se muvam sa ovim videom. I smuvala se Kaća i objavila slike. Pa znaš kako, mi smo mjeseci na samo krili izbog njegovog posla, izbog mog posla, nekako ljudi kada znaju, pokušavaju nekako na sve načine da unište tuđu sreću, vadi svog nezadovoljstva, ali mi se ne plašimo samo ničega jer stvarno nam je prelepo u vezi, uživamo, najbitnije da smo zaljubljeni i da se volimo.
a šta drugi pričaju, to je potpuno nebitno. Nekako mislim da je bio pravi trenutak da njegov rođendan dokače našu sliku, ja sam složio, sa tim je bio i oduševljen, tako da mislim da je bilo nekako pravo vreme i mislim da je to jaka ljubav. Čim sam ja dozvojila posle toliko godina dokačim pravo sve sa svojim partnerom. Da je njen dečko Marko Gobelić veliki džentlmen ide u prilog i činjenica da je pevačici upravo za svoj rođendan poklonio 101 ružu. Pa to mi je bio prvi nastup posle korone, stvarno mi iznenadio, nisam imala pojma. Nisam verovala, nego čekala sam 12 sati da mu čestitam na mikrofon, što jesam uradila, a mislim da je 10 ili 15 minuta pre njegov rođendan stigao ogromni buket ruža i stvarno sam se iznenadila. Jel galantan, kažem? Galantan u smislu da ti posvećuje pažnju i neke sitne poklončiće, mislim, šta tebi pokloniti, ti imaš sve, ti si ostvaran. Dobro, ali ne volim ja da pričam o tako tim stvarima. Naravno da je pravi džentlmen, pravi gospodin, ja kao što sam rekla, nekako najviše mi se dopada njegov karakter i njegova ličnost, njegove sve osobine, vrline koje poseduje, najviše sam vas upala. Zli jezici su odmah našli za shodno da komentarišu kako se Katarina promenila i da je svoje stare prijatelje zanemarila. A evo kako ona reaguje na ovakve priče. To nije potpuno istina. Ja svoje društvo, naravno da imam i srednje škole i sa fakulteta i van toga i na estradi, naravno ja se sa svima družim, a normalno je da ću od njegovog mnogo dobrog prijatelja upoznati i ženu, tako da ne vidim šta je tu loše. To naravno da će ljudi svašta pričati, ali nek pričaju. Ja nemam ništa protiv toga, bitno je da se mi svi volimo i da se družimo. Hvala vama, hvala. Mi smo naravno bili aktivni i na Instagramu i ništa nam nije promaklo. A vi pogledajte šta sve tamo rade poznati i čime se bave. Glumica Elisaveta Orašanin u drugom je stanju. O tome, baš kao i u prvoj trudnoći, ona nije želela da priča javno. Ona je sada na društvene mreže postavila fotografiju iz lifta, pa je svima pokazala kako izgleda u trudnoći. Stomačice nazire, a nema sumnje da se i ona i njen suprug, čuveni košarkaš Miloš Todosić, raduju što će proširiti porodicu. Slavica Ćuktaraš, poput mnogih javnih ličnosti u Srbiji, preležala je COVID-19. Pevačica ipak tvrdi da ona osjeća posledice. Naime, ona je na svom Instagram profilu istakla da nakon što imala koronavirus u julu, ne čuje dobro. Njoj je privukla pažnju objava specijalista ORL-a doktora Dušana Milisavljevića, koji često na Twitteru deli sa pratiocima korisne savete informacije, a on je izneo podatke u ispitivanju sluha nakon preležanog koronavirusa. Folkerka je bila među prvima koju je zainteresovala ova tema, a poželila se ispod doktorove objave da je gluva. Znači, gluva sam, haos, kratko je napisala, a zatim se obratila javno svojim prijateljima pevačica. Za sve moje prijatelje, da se ne čudite što vas ne čujem i zašto stalno govorim, a šta i nisam čula. Naglasila je ona s dokazom doktora crno na belo. Hvala što ste i danas bili sa nama. Mi se vidimo i sutra u isto vreme. Zato vi gledajte Toxic TV, naš novi Toxic Folk kanal i pratite nas na YouTube kanalu. Doviđenja!